veče, moje ime je Zoran Kesić. Prošle nedelje u istom ovom terminu objavljen je prvi snimak onoga što se dešavalo u našoj prošloj epizodi. Ekskluzivno, evo sada i tog famoznog drugog snimka u kome ćemo jasno videti šta se to dogodilo tačno 7 dana nakon naše prošle epizode. Pogledajte. A ovo je to? Pa, logično. Dobrodošli u 24 minuta. S obzirom da je i naša emisija zajedno sa svima vama od pre par dana upala u recesiju, prinuđeni smo da i ove nedelje imamo dva reklamna bloka. Idemo na reklame, ko promeni kanal... A, pardon, ovo nije ta emisija. Idemo na reklame. Volite li Paola Coelha, Sidneya Sheldona, Danielu Steele? Naravno, prošlo je vreme letnje literature i knjiga koje se čitaju na plaži u jednom dahu, ali evo štiva koje moramo da vam preporučimo. Da li ste pročitali izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije na putu ka Evropskoj uniji? Niste? Znam nekoga ko jeste. Mislim, ne znam ga lično. Srećom. Kad razgovaram sa Sebastijanom Kurcom i našim austrijskim prijateljima, ja ne mogu da sakrijem osmeh. A ovo što sam umoran, umoran sam od dvodnevnog čitanja izveštaja pažljivog. Trebalo mi je 12 sati da pročitam izveštaj, pa mi to nije bilo dovoljno, pa sam još 12 sati pažljivo radio na izveštaju. Tako da ako imam podočnjake, imam od tog izveštaja. Pa dobro, ja sam tako radio u školi. Prvo samo preletim, pa onda isto to, ali sa razumevanjem. Podvučem, ponovim, pozovem Stefanovića da me presliša. Odem u školu sa podočnjacima, svi kažu, vidi ga, opet je pio. A ja 12 sati čitao, pa mi to nije bilo dovoljno, pa još 12 sati radio na gradivu. Nego pustimo podočnjake, šta kaže u tom izveštaju? Izveštaj. Izveštaj je bolji od svih ostalih izveštaja u regionu. Ako ništa, i za utehu najbolji smo. U regionu. Idemo! Najbolji u regionu! Gde ste sad, Slovenci? Šta je bilo, Hrvati? A da, oni su već u Evropskoj uniji. Pa ništa. In your face, Bosanci! U tvoje ta faceta, Makedonija! Evropska komisija pozitivno je ocenila održavanje parade ponosa i to što su samo dva brata dobila batine, a pritom nije reč o toploj braći. Zatim, napredak u reformi javne uprave. Konačno ćemo ih uskoro sve prebrojati možda. I još neke gluposti. Ipak, Evropska komisija je negativno ocenila medijske slobode u Srbiji. I zaista, ono što je očigledno i što sa zabrinutošću svi uočavamo je brutalno gušenje slobode govora. Ukidanje emisija koje neguju duh kritičke misli. Šta je sa onim Daretom i Maretom? Šta je sa Sarapinim problemom? Šta je sa Utiskom nedelje? Šta će sa nama biti sutra? Skinute s programa pa snimaj porniće za 200 evra. I tako, ostaje nam samo da se nadamo da će se stanje u medijima poboljšati. Uostalom, premijer je odgovarajući i na najnezgodnija pitanja dokazao da nema šta da krije. A za gospodina Vučića onda pitanje šta ćete uraditi povodom ozbiljnih optužbi da postoje i pritisci na uređivačku politiku u medijima. Da vas podsjetim, recimo, Olja Većković je rekla da ste je zvali i vršili pritiske na nju, je li to tačno ili nije? Gospođo Spajić, šta god ja da odgovorim, vi nikada nećete biti srećni. Šta god. I to svi znaju u ovoj sali i to svi znaju u ovoj zemlji. Premijer je, eto, čuli smo, konkretno odgovorio na pitanje koleginice Tamare Spajić, da li ću ja ikada biti srećna? A, pardon, to nije bilo pitanje, ali evo, sad će onda odgovori. Navešću vam primer vašeg lista. Optužen sam svojevremeno od strane, kako se zvala ona iz OEPS-a? Dunja Mijatović. Optužen sam da sam skinuo vama nešto sa vašeg sajta, je li to istina ili laž? Polako, odgovorit će na vaše pitanje, čim vi odgovorite na njegovo, aha... Znači nisam skinuo, to je bila laž.
Dakle, ustanovili smo direktno iz Blica od gospođe Spajić, za koju svi znate kako i koliko negativan odnos ima i prema mene lično i prema vladi. Dakle, svi smo ustanovili da su lagali. A ne, ipak će gospodin Vučić prvo da sam odgovori na pitanje koje je sam i postavio u toku odgovora na pitanje gospođe Spajić. Ali evo, stiže odgovor. Što se ovih drugih stvari tiče, ne znam o čemu govorite. Ma ne, pa toliko čekamo na odgovor, što ne rekoste odmah da ne znate ništa o tome. A dajte nešto, improvizujte ono vaše. Kao normalan čovjek nikada o privatnim razgovorima neću da govorim. Naravno, sasvim je normalno da premijer privatno zove novinare i privatno sa njima razgovara o privatnim temama. Pogotovo ako to radi van radnog vremena. Ali čekajte, zar nije čovjek nedavno rekao da radi od 7 ujutru do pola 1 posle ponoći? Pa kad bre zove, to nije pristojno vreme. Vi mi kažete šta treba da uradim da vi ne osjećate tu vrstu pritiska kod vas. Kažite mi šta je to. Evo, ja odmah vas pitam i hoću odmah to da uradim. Kažite mi šta je to. Ne, opšta se, pa na primjer, da ne zovete novinare i uredniki. Pa zvala i ona mene. Tačno znam šta mi je sada na umu i okej je, i ja mislim da nisam dobro čuo režiju, ali možemo ponovo da vidimo ovo. Pa zvala i ona mene. Pa dobro, pa šta? I ti novinari, umjesto da iskopiraju saopštenje vlade, oni zovu premijera, pazi. Traže neke odgovore, a posle se bune kad premijer zove njih. Pa nisam ja zvao zbog programa. A dobro, dobro ako je dobro. Sad nemojte da vam se pravdam za sve koga sam zvao. Dobro, možda je čovjek zvao da pita da mu Olja pozajmi knjigu Matije Bećkovića. Da pita kako se zvaše onaj film u kom je glumila sa Lovuševićem. Da pita da li zna možda šta je s onim Daretom i Maretom. I ajde, šta uopšte piše u tom izveštaju Evropske komisije? Nego da vam pročitam to još jednom oko medijskih sloboda. Zaključak. Zaključak je da je veliki progres napravljen, dobar progres je napravljen u sferi informatičkog društva i medija. I onda se govori, i na kraju je dodatna poslednja rečenica, overall alignment with the acquis in the area of information society and media is moderately advanced. Umereni napredak. Umereni napredak. Premijerov odgovor na pitanje novinarke Blica, a pogotovo njegov način obraćanja koleginici, rekli bismo da zaslužuje jedan umereni aplauz. Dovoljno je toliko. Studenti konačno izašli na ulice. Izgleda da im je dosta lažnih doktorata, korupcije i nepotizma na fakultetima i konstantnog srozavanja kvaliteta nastave i ugleda fakulteta u Srbiji. Studenti ne izlaze tek tako na ulice i ovaj njihov bunt je najbolji znak da je dogorelo do nokata. I da je lepo vreme. Ali prvenstveno da je dogorelo do nokata. Studenti traže da oni koji su upisani u prvu godinu studija školske 2010-2011. odnosno 2011-2012. zadrže pravo da se finansiraju iz budžeta najduže jednu godinu po isteku redovnog trajanja studija, kao što je bilo do sada. Pa šta? Ništa revolucija, ništa ja sam student bu, ništa Čedo ženi me, terazijska česma, bubnjari, onaj Đuričić. Ništa Kolarčeva, leka, priča na mikrofon, dernja se. Ništa Beograd je svet, ništa pištaljke, šerpe, lonci, pa i B92, što ne pomenuti. A bolje ne pomenuti. Čujte, studenti, ako već toliko para dajete za školarine, prijave, ispita, absolventski, postabsolventski, što se bez veze zamlađujete? Gubite i vreme živce. Što bre lepo ne kupite? Kad smo već kod studenta, ekipa emisije 24 minuta duguje jedno veliko izvinjenje doktoru nauka, koga smo pokazalo se neopravdano kritikovali i opanjkavali u našim emisijama. Ne mislim na profesora Miću Jovanovića. Komisija koju je obrazovao Univerzitet Megatrend u Beogradu jednoglasno je odlučila da nema osnova za osporavanje originalnosti doktorske disertacije ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića. S obzirom da zaista nemamo razloga da sumnjamo u izveštaj nezavisne komisije Megatrenda, koja je ispitivala originalnost doktorata na Megatrendu, koji je student Megatrenda i pisao upravo na Univerzitetu Megatrend pod mentorskim nadzorom rektora Megatrenda, i to zanimljivo hemijskom olovkom na kojoj piše Megatrend, dužni smo uz izvinjenje doktoru Stefanoviću da dodamo još i ovo. Doktore, praštajte. Ljudski je grešiti, šta je bilo, bilo je, ostanimo barem dobri prijatelji i
nastavimo lepu saradnju koju smo, sećate se, oduvek imali. Mnogi nam zameraju što u emisiji retko pominjemo opoziciju. Budale! Mislim, ne opozicija, nego ovi što nam zameraju. Mada... Evo našeg, ajde da se ne lažemo, ne baš stalnog segmenta, a sada malo i o drugima, ili ti nije Vučić. Do najavljenog velikog okupljanja opozicije još uvek nije došlo, valjda ne mogu da nađu adekvatnu halu. Okej, gajbu. Dobro, sobu. Trosed. Ali to ne znači da opozicionari nisu ovih dana bili itekako aktivni. I dok je većina stranaka spremna samo na male, prividne, kozmetičke promene, Nova demokratska stranka Borisa Tadića usudila se da napravi drastičan rez zašto bi malo ko imao hrabrosti. Zašto socijaldemokratska stranka, imamo ih već nekoliko koji imaju i sam socijaldemokratiju naziv, Socijaldemokratsku uniju Žarka Korića, Socijaldemokratsku partiju Rasima Ljajića, mnoge stranke se pozivaju na socijaldemokratiju. Zašto je vaša socijaldemokratija drugačija, posebnija? Mene insistiram ja na tome da je sada nešto potpuno nadnaravno u socijaldemokratskoj stranci koju osnivamo danas. Hvala Bogu da je Tadić odlučio da raskrsti sa tim teškim bremenom koje sa sobom nosilo ime Nove demokratske stranke. 6 meseci burne istorije pritiskalo je njihova pleća i konačno su sada odbacili stege prošlosti, spremni da se vinu u socijaldemokratske visine. A tu ste. Promena imena stranke oduvek je bilo najefikasnije rešenje da... ako ništa drugo, bar dospete u vesti. Pa, shodno tome, nije loše da Tadić ima još nekoliko imena u džepu, sem ovog novog socijaldemokratska stranka. Nek mu se nađe. Recimo, Srpska socijaldemokratska stranka. Ili Srpska socijaldemokratska napredna stranka. Ili, zašto da ne, Srpska napredna stranka. Socijaldemokratija. Verovali ili ne, i dalje traje naš segment Nije Vučić. Većina ljudi, kada ostane bez posla, okrene se u očajanju brojnim porocima. Kocki, kladionici, alkoholu i onom najtežem koji zaista nikom ne bih preporučio, gledanju bulevara. Postoje ipak i oni koji ne klonu duhom i posvete se usavršavanju sebe. Svi znamo da vrediš onoliko koliko jezika govoriš. Ovaj čovek to je shvatio na vreme. Mesijum Dragan Đilas. Mašinski inženjer, em političar i kotar i Zemun i Prvomajska. Ekaš me komšijem komšinice, vaćanać bjaja romane, savo akana me mangavte si kljovav. Akate sijum te vakerav tu menge soj, važno te razumi na mene. Dragan Đilas je, kao što smo videli, govorio na romskom u sklopu kampanje Da se lakše razumemo. Pa gde od svih ljudi nađoše baš Đilasa za akciju razumijevanju? On se čovjek nije razumeo sa gevima, sa alkoholičarima posle 22 sata, sa švercerima u gradskom prevozu, sa Borisom Tadićem. Nije se razumeo sa članovima sopstvene stranke. Nije se razumeo sa platanima. A pritom platan je drvo. Koliko je teško razumeti sa drvetom? Đilas, drvo, drvo, Đilas. Gospodine Đilas, lepo je što ste naučili ovoliko reči na romskom, ali možda bi mogli da naučite još jednu. Žalil. U prevodu, izvinite. Ok, sad je gotovo. Dami i gospodo, naš analitičar večeras je novinar Radija Slobodna Evropa, Miloš Teodorović. Miloše, dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Evo, čuli smo kako Đilas priča romski. Da li će mu to pomoći da se konačno razume sa svim ovima sa kojima se ranije nije razumeo? Dragan Đilas se zaista s mnogima nije razumeo, ali iz ove perspektive gledano i s ovom pameću, čini mi se da po tom političkom i svakom drugom stilu bi trebalo da se odlično razume sa premijerom Vučićem. A sad što nije, ne znamo, svašta se u Srbiji obriće, bit će šansi. Šta stranka Borisa Tadića ovom promenom dobija sem novog imena i šta gubi sem starog imena? Šta dobija? Tadić očigledno traži neki prostor, pa je sa pozicije tog desnog centra koji je bio dok je bio na vlasti, a vidimo da Pajtić može još desnije, ali sad je to druga priča, pokušava da nađe neki prostor na tom levom centru.
Dokle će ga to odvesti, ne znam, ali za sad ga je odvelo u toj prostor kojim gospodari Rasim Ljajić. Pa sad tu može nastati neki novi konflikt. A je li gospodari Rasim Ljajić još nečim? Pa ja sad ne znam, ali Rasim Ljajić sve probleme rešava. Tako da možda ta odluka i nije tako loša. U svakom slučaju, kad govorimo o politici u Srbiji, kad svi gledaju levo, vi Zorane gledajte desno. Dakle, nešto iza ovoga stoji. Možda tih 12 poslanika u parlamentu jednog dana zamene onih 20 nešto, onih socijalista, mada i premijer Vučić ima 136. Mislim, sve je moguće, sve je moguće. Tako da nije bivši predsjednik tako naivan. Dobro, svi se sjećamo onih ozbiljnih, hrabrih, ponekad i krvavih studentskih protesta i 68. i 91. i... Onih 68. posebno. Da, i 96. Miloše, kad su tačno studenti postali ovakve sisice? Nećemo 5 rokova, ćemo 6 rokova, skupe su nam školarine, nema ceđene pomaranđe u kantini. Pa ja nekako mislim, kad se setim posljednjeg, zapravo pretposljednjeg, ako je ovo posljednji protesta na koji su studenti izašli, da je možda bolje da se drže mandarina i pomoranđe. Sjećate se, oni su prošli put izašli sa Nikolom Selakovićem da demonstriraju protiv Haškog tribunala. Bolje da se oni drže praktičnih pitanja, jel ako odu ideologiju, svašta je moguće. Videli smo na tom protestu, pevali su Marš na Drinu, pa idu da se bore za jedan rok više ili kako već. Ali opet šalu na stranu, ne bih bio toliko strog prema njima. To je ta generacija koja je stasala posle svih tih situacija koje smo mi imali i koja prosto je odrasla u jednoj atmosferi nekog vrednostnog i svakog drugog rasula koje je nastavljeno posle 2000-te i koja živi posledice onog vremena, a da ne zna da živi posledice tog vremena. Ali najgore će biti kad ustane megatrend. Što smete? Znate koliko su njihove školarine? Ne. Mnogo. Ali ne stižu ljudi, pišu te teze, doktorate, diplomske i sad sve to. Tako da kad ustane megatrend, to će biti kraj. Oni će samo zbog ideologije da ustaju. Samo zbog vrednosti. Dobro, vidjeli smo... I možda im se pridruži Stefanović, to je ta nostalgija prema studentskim danima, mislim. Doktor Stefanović. Vidjeli smo da je premijer bio vidno iznerviran pitanjem koleginice Tamare Spajić. Ko ne bi bio, realno. Imate li vi ideju kako mu postaviti pitanje da se čovjek odmane na ljudi? Apsolutno. Znate kako? Samo bez teških reči. Samo bez teških reči. Ili da budem još konkretniji, pa ne stižete, poklapaju se termine, ali gledajte kolegu Vučićevića, Dragana Vučićevića, on to sve blago, nežno i sve odgovore dobije. Jel' tako? Eto, vidite, zvolite dalje. Kako ste vi lično proslavili to što smo po izveštaju Evropske komisije najbolji u regionu? Intimno, u krugu porodice. Ništa. Spremam se za ovo poglavlje naredno koje dolazi u januaru, to će biti malo veselije. Da. Dobro. Ovo ide svakog oktobra, pa sad ne možete stalno da slavite, ali bilo je prijatno, znate već, sa svojima. Ipak među nekoliko problemčića u tom izveštaju izdvaja se problem slobode medija. Otkud sada to? Pa ja ne znam, stvarno, meni to nikako uopšte nije jasno. Mediji, a imam ipak potrebu ovde malo da se uozbiljim, ima trenutaka kada profesionalci mediji moraju da pokažu solidarnost. I ovo će biti veliki test za medije. A barem vi i ja se dobro sećamo vremena kad su mediji radili kako su radili, koliko su strašne posljedice bile. Od toga treba bežati i to treba bude nauk za sve nas. Da li to mogu da iznesu i ovi koji dolaze, to će biti veliki test. Ali solidarnost, to je pre svega. Ne vidim ja toliko pritisak u medije, izvolite. Miloše, vaša emisija na Radiju Slobodna Evropa zove se Gaf nedelje. Čije je gaf to što Utisak nedelje večeras nije bio na malim ekranima, već ispred zgrade B92? Gospodina Einsteina. Da, video sam, pojavio se gospodin Einstein u Politici, što znači da ga Olja Bećković nije izmislila, što znači da možda nije izmislila ni ono ranije. Ali još jednu stvar moram da dodam. Ako je premijer Vučić zvao Olju Bećković, a čuli smo je li u ovoj emisiji zvao ju je, ovde postoji jedan veći problem i možemo i s tim da zaključimo. U novinarstvu čini mi se da vlada neznanje, glupost i pre svega konformizam. I veliki je broj novinara koji čekaju da ih premijer pozove. I čini mi se da bi novinari trebali, ne samo premijer, saradnici, ministri, da bi mediji trebalo više da se pozabave, medijski radnici time što jedva čekaju, traže šansu u političkom svetu, ko će ih podržati, ko će im pomoći, nego što ih neko zove. Ne treba gledati samo iz jedne perspektive. Nisu političari sami u ovome, to pokušavam reći. Upravo mi vibrira mobilni. Pa imate ugovor do decembra, kako sam pročitao. Dame i gospodo, Miloš Teodorović.
U nastavku emisije gledat ćete Azilanti 2 ili ti Šta sad opet hoće ti ljudi? Suzana Mančić, faktor stabilnosti između Srbije i Rusije. Uživo u našem studiju Robert Pešut. Ko je taj? A da, Magnifico, ali pre toga... Ovo što sam umoran, umoran sam zbog dvodnevnog čitanja scenarija pažljivo. Trebalo mi je 12 sati da pročitam scenariju, pa mi to nije bilo dovoljno, pa sam još 12 sati radio na scenariju. Tako da, ako imam podršnjake, to mi je od ovog scenarija. I nije od loze. Idemo na reklamu. Hvala. Sigurno se sećate onih azilanata i koliko su se meštani Mladenovca, Obrenovca i Žitišta napatili zbog njih. E pa, vratili su se. Ako su ikada i odlazili. Mi ćemo sada organizovati svake nedelje protestne skupove da pokušamo da ubedimo ljude koji su doneli ovakav zaključak da taj zaključak nije u redu. Sledeće nedelje ćemo ponovo imati skupove. Skupovi će se organizovati svake nedelje do konačnog rešenja ovog problema. Konačno rješenje i jedino prihvatljivo rješenje za građane Mladenovca jeste da se odabere druga lokacija. Konačno rješenje. Konačno rješenje za ljude druge rase i nacije. Odakle mi je to nešto poznato? Ali, koje bi bilo to konačno rješenje za te azilante koji stalno hoće negde da se smeste? I nikako bre više da odu negde. Gde sa njima? Ja sam razgovarao sa mnogim predstavnicima sadašnje vlade Republike Srbije i pokušavao da nađem neki zajedničko rešenje. Čak sam u razgovorima pre neki dan sa ministrom odbrane, gospodinom Gašićem, predložio mu, pošto me je on pitao da li mislim da je dobro rešenje Subotica, ja sam rekao, najbolje rešenje bi bilo možda Bujanova zbog prisustva i žandarmerije, time bi bezbednost i meštana Bujanovca, a i meštana, a i tražilaca asila bili kako treba. Uf, pa nemojte baš kod žandarmerije, boleće, videli smo. Bujanovac, doduše, nije loša ideja, ali možda može još tamo ka Gnjilanu da ih usmerimo ili onamo tamo ka Prilepu, Đevđeli. Nama ostalom i jeste u tradiciji da sve što nas smeta ubacimo u komšijsko dvorište. Kao što se često dešava kada nas muka natera, ovaj protest ujedinio je i na izgled nespojive strane. Na protestu protiv otvaranja centra za azilante u selu Mala Vrbica učestvovali su i Branimir Kuzmanović, generalni sekretar DS-a, i Radoslav Milojičić, zamenik predsednika izvršnog odbora DS-a. Zajedno sa njima na bini bili su i predstavnici pokreta Dveri. Možda je baš ovo ta prilika za veliko ujedinjenje opozicije. Konačno su pronašli zajedničkog protivnika zbog koga treba prevazići sve podele i razlike. Protivnika koga možda mogu i da pobede. Taj protivnik su azilanti. Svi znate moj stav o estradi. Realno ima i gorih stvari. Genocid, pedofilija, možda čak i incest. Ipak, kada estrada doprinosi poboljšanju bilateralnih odnosa dve zemlje, ne možemo na to da zažmurimo. Okej, možemo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Vladimire, happy birthday to you. Ovo je definitivno najčudniji kućni video Suzane Mančić. A verujte mi, nije prvi koji sam pogledao. Ako me razumete. Okej, šalu na stranu, ovo je svakako najlepša najava za dolazak predsjednika Putina u Srbiju i predstojeću vojnu paradu kojom ćemo se baviti u sledećoj epizodi. Suzana inače još uvek nije upoznala Vladimira, ali više sreće u sledećem izvlačenju. Ima vojnih orkestara i vojnih orkestara. Neki ovih dana vežbaju za nastup pred Putinom, a neki drugi za nastup sa Magnificom.
daleko od toga da poredim Putina i Magnifika. Naime, Magnifico je mnogo veća faca. Evo vidi. Sviraću ti. Onako, izistinski, bez foliranja. Sviraću ti 2 sata u cugu. Ma kakvi? Sviraću ti celu noć. Dok ti se ne vrati tetka iz Bosanske Krupe. Dobro. Važi. Znači, nema frke. Skidaj se. Milka mi je rekla da bi 18. oktobra svirao u Beogradu. Ovako ima da ti sviram. Kak je veliki. Tako i smo mi i Srbi. Pravi trokrilj. Magnifico će sa svojim bendom i umetničkim ansamblom Ministarstva odbrane Srbije Stanislav Binički održati svoj prvi samostalni koncert u Beogradu 18. oktobra u Sava centru. Naš gost večeras, Robert Pešut, popularni Magnifico! Magnifico, dobro večer. Dobro večer. Magnifico, sad ću da te pitam. Pitaću te onako izistinski, bez foliranja. Pitaću te 2 sata u cugu. Ma kak? Pitaću te celu noć, ali nemamo baš toliko vremena. Zanimljiva najava za koncert. Odakle inspiracija za ovo? Misliš dok mi se ne vrati tetka iz Bosanske Krupe? Iz Bosanske Krupe, da. Zamolili su me producenti ovog koncerta da napravim nešto za taj internet. Ne znam, možda se nisu ove karte prodavale najbolje, znaš, pa kao na internetu, znaš, možeš da dobiješ puno simpatija, a možda i antipatija. On će svakako privući ljude. Nadam se da nisam taknuo nešto što ne bi smeo, jer mnogo poštujem Batu, naravno, ali taj film je jedan od mojih top filmova i ta scena pogotovo. Nama se učinilo zabavnije, mi smo se mnogo smijali kad smo to radili i eto, nadam se da nije Bata šta zamerio. Apsolutno ne. Tvoja uspješna saradnja sa Vojnim orkestrom Stanislav Binički u oba dela Montevidea za koji si radio muziku, sada se nastavlja koncertnim nastupima, vi svirate po raznim gradovima. Šta publika konkretno u Sava centru može da očekuje od vaše koncerta? Pa naravno, svirat ćemo muziku iz oba dela Montevidea. Naravno, bit će tu Luzka Sal kao specijalna gošća koja je isto tako surađivala na 3 pesme u Montevideo u drugom delu i neke moje starije numere, sve je pakovano na taj neki, da kažem, filmski način, poput Here I Come, Here I Go, Magnifico je Peder. To si ti rekao? Molim? To si ti rekao? Pa da. Dobro. Mislim, tako mi se zove pesma. Pa dobro, znam, to i Slovenije i krenulo to sve. Da. Da, da. Koliko su ti naporne svakodnevne probe sa Vojnim orkestrom, dakle, ustajanje u 5, postrojavanje, dizanje zastave, strojevi korak, onda za doručak ona dečija radost, do marende ima? Ne radimo to, naravno, nego samo se bavimo muzikom i to ne rano ujutro, pa čak i vojska razume to, krećemo oko 10 sati, oko pola 11, i nije ni malo naporno, ja stvarno uživam sa njima da radim. Mislim da su mi to i moji najbolji koncerti. Nikad toliko nisam uživao na bini kao sa njima što uživam. S obzirom da nastupaš sa Vojnim orkestrom, da li ste spremili nešto možda i za Vladimira Putina? Sa njima ne, ali spremam sa Bijelom dan kasnije, ali ne znam da li će da bude Putin tu, ali uglavnom obeležavamo 70 godina oslobođenja Beograda. Biće tu naravno i Rusi, veterani, da li će da bude Putin, da li će on da čuje to, nemam pojma. Da li bi se usudio i Putina 2 sata u cugu? Izvini. Ništa. Ti si inače srpskog porekla, što je očigledno već iz tvog imena, Robert Pešut. Da, da. Kao i nadimka Magnifico. Pa ipak ti si Slovenac. Ovde, da. U Sloveniji me zovu Srbin. Da. Da li su te ikada u Sloveniji nazvali Čefur i ako jesu, šta to znači? Da, i sad me nazivaju Čefur, a to znači, a Čefur znači, to je nekako pogrdno ime za ljude koji nisu iz Slovenije,
ali ne za sve koji nisu iz Slovenije, nego za ljude koji su iz bivših jugoslovenskih republika. Reći slobodno, vi Srbi, Bosanci, ovi ti... Da, jer je to nekako Slovenci ne razlikuju baš najbolje Hrvate od Srba, Makedonaca, nekako je njima sve to isto i to su Čifuri, e taj sam. E, lepo. Otkud baš, Magnifik, otkud baš muzika? Mislim, Slovenci su poznati po skijašima i po skijašicama. Čini mi se da ni u futbolu nisu loše nešto u poslednje vreme. Sve je naopačke. Ja očekujem da bude neko iz Srbije da skače na skijama. Ne bi se ni malo čudio. Ok, kada bi te neko pitao da objasniš kojom vrstom muzike se baviš, da li bi umeo da objasniš? Lake note, šlagerice sa lepim, slatkastim ritmom. Na filmu i seriji Montevideo sarađivao si sa Draganom Bjelogrlićem. Zanima me, jesi li sada okej? Da, jesam. Nekako smo se složili. Nismo slični, ali smo kompatibilni. Da. I ekipa filma Montevideo bit će na koncertu, ali tako? Da, naravno. E sad... Možemo li da pozovemo publiku da slobodno dođe u Sava centar jednim obećanjem da Bijela sigurno neće pevati? Svira će harmoniku možda. Pa dobro, bolje i to. Nego ništa. Da. I na kraju, ono što svakako najviše zanima i ove ljude u publici i sve kraj malih ekrana, Magnifico, o čemu tačno govore stihovi Samo malo, malo bih te tako? Pa nije o čemu specijalnom. Ovo više se ide, to je u stvari prepev i obrada moje stvar koje sam radio na engleskom ide give me money, I can be so funny, you can call me honey, I can be so funny, i više je da ritmički da ide. Nema nekog skrivenog podteksta. Ne, znaš, u pop muzici nema potrebe da ima smisla. Drago mi je što si iskren. Dami i gospodo, Magnifico! Hvala ti puno. Dame i gospodo, bilo je ovo sve za večeras. Gledajte nas i sledeće nedelje. Pazi kad nisam ni video koja je večeras na Šolji. Vladimire. Happy birthday to you. Šta je bre ovo, ljudi? Happy birthday to you.